idi zaradi pare, druže, pa ja zarađujem pare, promovišem kotku, ja isto zarađujem pare, Boris, neću ja da pravim od sebe, ali ja vam neću doći reći, ljudi, jebeš pare i sve, ajmo sutra svi da se nađemo na Keju, idemo, brate, u Ranković, brate, na bureke. I onda, brate, da kupim 100 bureka i da vam prodajem, Boris, te bureke, ono, za lovu, da snimam klip. Pa, Boris, nećemo se jebati, druže, bre, ono, nemoj da glumiš da si skroman i da voliš, brate, burek i bicikli i onda da kupuješ Q8 burac i da putuješ po Evropi i da se zajebaš, kao snima klip preživljavanje s jednim evrom. Pa ne snima on preživljavanje s jednim evrom da bi, jer on voli da živi s jednim evrom, nego zato što hoće da ode negde i da snimi klip za 2 evra, ali da snimi klip i da ljudi budu u fuzonu, vidi kakav car u stvari da ne potroši dinar. Štekara mrtva, bre, seljačka, brate. Ono, najveći licemer ikad, brate, piša mu se po faci. Želim.